Gledate emisiju Magazin Srbije na vezi. Ja sam Jelena Đorđević Popović. Preko 4 miliona Srba živi van Srbije. Nije srpski ćutati u vezi sa tim. Program za dijasporu RTS-a prati njihov život, a emisija Srbije na vezi povezuje. Plesom ćemo vas odvesti u Indiju, muzikom ostati u Srbiji, a slikom i rečju obići ćemo Kairo, Johannesburg, Australiju. Za početak, Egipat. I da sam tako tragajući za pričama, istinama i lažima u sudbini mog oca, Ćaleta. Tako je to došao do kraja jedne potpuno privatne istorije, istorije jedne zemlje koja se zvala Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija i čije je i samo pominjanje danas ovde svejedno postalo dosadno i nemoderno. Se ne izgovori ili pokaže, sve je tajna. I ne znam zašto vama, evropljanima, mora sve da se nacrta ili objasni. Svi razlozi, svi uzroci, predoče sve posljedice. Onda je polako i pedantno spakovao svoju lekarsku torbu, jedan libanski pedijatar, kada me je savjetovao da svog malog sina vodim 100 češće u pustinju i kad sam ga pitao zašto baš u pustinju. Ako je bila dobra za Muhameda, zbog čega mislite da neće biti za vašeg sina? Ostalom, vazduh je tamo suv, nebo je plavo i nema ništa naročito više od toga. A to je više nego dovoljno. I stigli smo u Kairo, ili ćemo tek stići. Boris Miljković, dokumentarista, reditelj, kreativni direktor RTS-a, gost emisije Srbija na vezi. Fabrika šećera, naziv je dokumentarnog filma koji ste dugo pripremali upravo u Kairu i dotakli ste i našu temu, a to je dijaspora. Fabrika šećera je u stvari jedno zavirivanje, je li tako, u zgradu ambasade, Jugoslovenske ambasade u Kairu. Ali vi o tome? Nisam ja dugo pripremao, sam živeo u Kairu. Tako da sam u to vreme bio, kako da kažem, dijaspora takođe. I igrom slučaja stanovao sam blizu kuće ambasade, u to vreme Jugoslavije, prethodno Socijalističke federativne, prethodno Kraljevine, a posle, odnosno sada, Republike Srbije. To je jedna vrlo zanimljiva kuća koju je kupio kralj Petar II. Od Jugoslavije. Kupio je 42. i 43. godine i sticajem raznih okolnosti ta kuća i stanari te kuće na hiljadu raznih načina su bili upleteni u moj život. Tako se to ispostavilo. Ja nisam to došao da otkrijem sa predumišljajem. Dakle, otkrivao sam to vremenom. Moj otac je, pretpostavljam, bio
tu kad je ta kuća kupljena, budući da je bio, da je leteo, odnosno borio se u Drugom svjetskom ratu u sastavu 8. armije Montgomerija. Šta vas je u stvari navelo, da li to upravo sa ocem, da gotovo vojeristički zavirite u tu zgradu ambasade i dotaknete svašta nešto i kojim su bojama je obojena zapravo ta fabrika šećera? Fabrika šećera je kao sve fabrike šećera crveno. A vremenom, tako kako se čovjek od toga odmakne sve dalje i dalje, bude tako roze, pa bledo crvena i tako dalje. Ali u svakom slučaju fabrika šećera je metafora za Jugoslaviju. To je zemlja u kojoj se ja rodio i sticajem okolnosti je izgubio. Isto tako kao što je i moj otac izgubio nekakvu svoju Jugoslaviju i tako dalje. I prosto osjećam nekakav nemir da će se to možda događati i mojim sinovima, pa sam eto zato i snimio to nekakvo, što bi Fellini rekao, gorko sećanje na tu čitavu stvar. Upravo to nekako sitnim bodom čini mi se golotačanski bojažljivo. Ušivate oca i njegove priče ili opaske oca Petra u ovaj film. Pa golotačanski jedino ako sam nešto malo nasledio njegovog pamćenja, ali da, taj film je nastao iz tog razloga što sam ja njegov sin, a mislim da je pravi motiv bio što ja imam sinove i što sam želeo da ostavim takav film i takvo jedno sećanje njimova manet kao što je meni moj tata ostavio puno priča. Dotakli ste tamo, dakle, i dijasporu. Ja predlažem da pogledamo insert iz vašeg filma. Dakle, Svetlana Todorović, modni kreator i njen suprug Miki Todorović, arhitekta, jedni su od aktera filma Borisa Miljkovića. I evo da pogledamo tu srpsku dijasporu u Egiptu kako je predstavila gospođa Todorović. Kada sam došla ovde, zatekla sam koloniju ljudi koji su radili za naše kompanije i zatekla sam ljude koji su starosedeoci ovde. Ovde je bilo naših ljudi koji su rođeni. Najviše je bilo Makedonaca, začuđujuće bilo je puno Crnogoraca i bilo je puno Slovenki, koje su one u to vreme, za vreme Faruka i neposredno posle toga, bile bedinerke. Svi su oni ovde bili jako vredni i radni, stvarali su velike porodice, imali su i svoje prodavnice, Makedonci su pravili kiselo mleko koje je bilo čuveno ovde i bili su prilično ugledni. Zaista nekad pomišljam, Bože, kad bi sve to zapisala, ne da sam zapisala šta sam sve čula o tim porodicama, kako su živeli, kako su stvarali, kako su se borili za svoje neko mesto. I mislim da su ga izborili, jer mnogi Egipćani moji dan danas iz tog vremena ih se sećaju. Eto, tako govori gospođa Todorović, koja je već, koliko bori se, 30 i nešto ili tako godina? Da, ona je 35, ona je sa mužem 35 godina tamo i sa svojim sinom, koji je sada uspešan i zanimljiv čovjek u Los Angelesu. Njih dvoje su, na jedan određen način govorimo o tom ostatku porodice Todorović, neka vrsta, kako da kažem, stuba srpske dijaspore u Kairu. Oni sve znaju. Po čemu su nas prepoznavali tada, kada ste vi bili tih 90-ih i pre, a po čemu sad u Kairu? Mislim na Srbe konkretno. Kad sam ja bio 90-ih godine, ja sam bio deo jedne nesrećne dijaspore iz jedne zemlje koja je u to vreme obilno krvarila iz svih i raznolikih rana. Ali kako sam došao tamo, zatekao sam jedno dobro nasleđe koje je proizilazilo iz sintagme Tito Naser, mislim, i tako dalje, iz zastava automobila, iz žena koje su, naša Jovanka je izgledala kao Om Kalsum, kao njihova nacionalna heroina. Mislim, dizajn taj 50. godina koji smo na neki određen način zajedno gradili, ceo taj nesvrstani i nekakav postkomunistički ili komunistički svet, sve jedno kako hoće. Kad ste rekli Tito Naser, ja moram da prenesem jednu anegdotu. Kada sam ja na slovenskoj ekskurziji bila u Kairu i sad ulazim u jedan taksi, odakle ste mi, kažemo, iz Jugoslavije, oni kažu Tito Naser. Drugi taksi, u nekom trenutku, opet Tito Naser, mi ulazimo u treći, već čekamo Tito Naser, odakle ste iz Jugoslavije, oni kažu Ivo Andrić. Tako da smo imali tijel. 90. godina ste bili, dakle, praktično dijaspora. Tih godina jedino što je išlo sa ovih prostora u svet, išlo je sa RTS.
znači naši programi. Dakle, Severna Amerika, Bliski istok, Severna Afrika, Amerika, Kanada, Australija, Evropa i tako dalje. Šta je po vašem mišljenju potražnja ovog dela gledališta? Kratko i idemo dalje sa emisijom. I jasno, jel? Jasno. Dijaspora se, kao što se vremena menja i menja po svom karakteru i interesovanju. Mislim da ljude koji žive daleko od svoje zemlje zanimaju razni načini kako će ovde biti bolje. Znači, više čini mi se, ok, folklor, ok, muzika, ok, itd., ali čini mi se da ti ljudi sad traže malo pametnije, interesantnije odgovore itd. Dobro. Mi idemo dalje sa emisijom. Hvala vam mnogo. Samo još da kažem, gledat ćemo Fabriku šećera na RTS-u u obliku serijala i putujete još u Luksor. Onda ćemo čekati odgovore odande. Hvala vam. Gledamo i slušamo Tropico Band u emisiji Srbija na vezi. Samo zavisi da li će biti poseban ili tako si dosadan. Svaka noć je gospođa noć i samo ti odgovor znaš da li imaš šarobnu moć ili treba da je prespavaš. Pusti ritam da te vozi, što si kona i glama, samo budi mi blizu, život nema reprizu, stavi li nikada. Ma pusti da te vozi, što si kona i glama, samo budi mi blizu, život nema reprizu, sad il nikada. Jedan tren nema svoju kopiju i kad si sam i ostavljen ne budi slep kod očiju. Pozovi stare drugove pa skupa krenite u grad, prevrnite sve klubove jer samo jednom bit ćeš vlad. Pusti ritam da te vozi, što si kona i glama, samo budi mi blizu, život nema reprizu, ma pusti ritam da te vozi, što si kona i glama, samo budi mi blizu, život nema reprizu, sad ili nikada. Jer kada jedno prođe sve, za ovim stolom kad nas ne bude, neka bar ove ulice kada naše korake ne zaborave, ne zaborave. Pusti ritam da te vozi, što si kona i glama, samo budi mi blizu, život nema reprizu. Pusti ritam da te vozi, što si kona i glama, samo budi mi blizu, život nema reprizu, sad ili nikada. Ma pusti da te vozi, što si kona i glama, samo budi mi blizu, život nema reprizu, sad ili nikada. Samo budi mi blizu, život nema reprizu, sad ili nikada. I da otkrijem i ostale goste, učesnike emisije Srbija na vezi, sa nama je moja draga koleginica Olivera Kovačević, glavni odgovorni urednik zabavnog i sportskog programa. Složit ću se da odemo do Johannesburga na kratko i onda idemo na ono što je vaše. Kako da ne, ovo je jedini način da odem u
Johannesburg. Tako? Pa, biće. Molim ostalu publiku, dakle, odnosno učesnike, konkretno Topiko Band, da pozdrave državne prvakinje u odbojci ekipu Vizure. I mi ćemo svi ovako. Hvala vam što ste danas sa nama. To je vam lepo. Ovom pesmom smo vas pozdravili. Vas lepe, talentovane i uspešne naše odbojkašice. E, hvala. Gospođa Maja, koja je takođe sa nama i koja je dovela ove predivne devojčice iz studija Amadeus, ih ćemo gledati još u toku emisije. A sada putujemo dakle u Johannesburg na kratko. U poslednjih par emisija imali smo priliku da vas upoznamo sa Srbima iz Tanzanije, sa Srbima iz Botsvane, našli smo ih u Zambiji i tako dalje. Evo, gospodin Miljković nam je doneo Srbe iz Kaira. A sada putujemo, dakle, u Južnoafričku republiku i Johannesburg. Profesorka srpskog jezika Violeta Pavlović-Marinović imala je priliku da se sretne bukvalno sa VIP ljudima, odnosno ženama, pre svega Južnoafričke republike. I evo da čujemo kako je bilo na tom skupu. Pozdrav iz Beograda. Poštovana Jelena, početkom oktobra sam bila pozvana od strane koordinatorke ženske lige gospođe Cikizva Dingi da prisustvujem biznis forumu žene Južne Afrike kao jedina Srpkinja. Zemlje koja ima preko 52 miliona stanovnika, raznih nacionalnosti, religija i kultura, gde je prisustvovalo 150 najuglednijih žena iz biznisa i politike, kako iz Južne Afrike, tako i iz ostalih afričkih zemalja, a prioritetni ciljevi o kojima se raspravljalo jeste ekonomska emancipacija, komunikacija i borba za bolje pozicije položaja žena u Africi. U subotu 31. oktobra bila sam počastovana da prisustvujem svečanoj tradicionalnoj proslavi koja je održana na prostorima rezidencije predsjednika Južne Afrike Jacoba Zume, zajedno sa gospođom Marinom Vukomanovićem predstavila Srbiju. Lični poziv ministra kulture i umetnosti Južne Afrike bila sam počasni gost na otvaranju ceremonije ispred 1000 mladih iz cele Južne Afrike. U razgovoru sa ministarkom kulture i svim zvaničnicima koji su prisutni, upućen je apel za očuvanje naše baštine na Kosovu, lično su im predati prospekti od našoj zemlji i našim kulturnim baštinama. Ovoj važnoj ceremoniji su prisustvovali svi članovi porodici familije predsjednika Zume, prva dama Južne Afrike Gertruda Sizikele Kumalo Zuma i unuka predsjednika Sophie Zuma, koja je generalni sekretar omladinske organizacije. Svi su se sa oduševljenjem prihvatili ideju o razmenjivanju kultura i jačanju internacionalnih odnosa između Srbije i Južne Afrike. Nadamo se, Jelena, i očekujemo i dalje vašu podršku i saradnju vaše emisije Srbije na vezi. Iz Johannesburga vas pozdravlja profesor razreda nastave Violeta Pavlović-Marinović. Hvala vam što ste odvojili vreme da se uključite u ovu emisiju. Pratimo vaš rad i dalje i Srpske zajednice u Južnoafričkoj republici takođe. Radio televizija Srbije, odnosno televizija Beograd, postoji 57 godina. Program za dijasporu ove kuće sledeće godine u maju obeležava 25 godina postojanja. Objedinjujemo prvi i drugi program, dakle domaću proizvodnju, imamo svoju proizvodnju. Međutim, ono što mi je posebno drago jeste da ćemo u novoj sezoni gledaoce u dijaspori moći da obradujemo i odličnim sadržajima iz zabavnog i sportskog programa. Olja Kovačević, kao što rekao, gost emisije Srbije na vezi. Zabavni program, krovni program, tu su zabavna redakcija, muzička redakcija, sportska i filmska. Tako to čini naš zabavni program. Zabavni program. Prvo što ću da pitam u ime moje, naše dijaspore, jeste sportsko pitanje. Šta će biti prednosti? Ti si port parol Srba u rasejanju, ja tako razumem. Tako te doživljavamo u našoj kući. Kada neko nešto želi da sazna, ide kod tebe po informaciju. Hvala, mada su tu i druge kolege, naravno, u redakciji. Dobro, dozvoli. Hvala. Evo, stvarno, oni vrlo često pitaju, žele prenose utakmice naših, pogotovo reprezentacije i domaće, znači na srpskom jeziku. Šta ćemo im reći, Olja? Ne možemo, izvan naših je mogućnosti. Zbog toga, kada kupujemo sportske prenose, da li je to olimpijada, da li su svetski kupovi, evropski šampionati, svaka zemlja kupi prava za svoju teritoriju. Dakle, Nemci su kupili za svoju teritoriju, Francuzi za svoju, Amerikanci za svoju. Dakle, mi kupujemo za Srbiju i tako se prodaju prava na velike sportske događaje koji su planetarni ili kontinentalni i mi ne možemo, pogotovo u otvorenom satelitu kakav je RTS. A domaća? Da, pušta. Domaća prvenstva možemo, naravno. Ono što je naša proizvodnja, naš domaći sport, fudbal, košarka, to možemo. Znači, drugim rečima... Ali vi ne možete da gledate kako se Srbija takmiči u odbojci protiv Amerike i da...
da na srpskom slušate taj prenos. Znači, drugim rečima, koliko para, toliko prava. Nije samo koliko prava, para. Nisu samo pare u pitanju. Nego oni su jednostavno kupili ta prava i mi ne možemo da im konkurišemo, jer nam zatvaraju naš program zbog toga što ono što su oni platili, Amerikanci ili Englezi ili Nemci, oni imaju pravo da emituju. Pa to je kao kad vidite i kod nas u regionu. Hrvatska je kupila prava, Srbija je kupila. U kablu vidite crno kada je ista utakmica, jel? Ne može. Nova godina ide. Ono što dijasporu zanima, kakva će biti novogodišnja noć na RTS-u i naravno novi projekti koje ste već ovako krenuli ozbiljno da radite i da semite. Pa evo, mi smo sada udružili snage, gospodin umetnički direktor, da napravimo neku novu godinu koja će da bude sa optimizmom, bez obzira kako nam je. Da pokušamo da ono što su sve vrednosti ili potencijali RTS-a da prikažemo u toj novogodišnjoj noći, a kako će to konkretno biti, vidjet ćemo. Evo, dok mi ovo sada radimo, ovde u susednom studiju snima se Bunt. Znači, to je još jedna od emisija koje zaista izazivaju pažnju na našim malim ekranima. Vidite koji je apsurd. Radio Televizija Srbije je tu da neguje sve muzičke žanrove. Dakle, mi imamo emisije koje se bave rock'n'rollom, pop muzikom, zabavnom muzikom i na drugom programu Tri boje zvuka koje sada kreću novu sezonu. Novu sezonu. Ovo ste sada pustili tizer za novu emisiju koja se zove A sada rada. Ovo je emisija koja će se nedeljom emitovati u 5 sati na RTS-u i to je emisija posvećena ženama. Dakle, mi smo identifikovali da mnogo muškaraca gledaju te sportske događaje, sve te utakmice i nismo naročito zadovoljni. Ovo je emisija koja je posvećena ženama. Ovo što sada vidite, to je naš veliki talenat šou. Produkcija Emotion za RTS radi. Nedeljom uveče se emituje. Pokazujemo ljude i njihove talente do 14 godina i preko 55 godina. Videli se da je to vrhunska produkcija. Nedeljom uveče se emituje. I šta ste sada pripremili? I hoću još nešto da vas pitam. Ovo sad gledam ovako, to su kolege pripremile. Ima tu još projekata koje će ovako vidjeti slikom. Ovo su novi. Dakle, novo Ja mogu sve. A sada rade emisija posvećena ženama. I kada sam spomenula kako negujemo sve žanrove, Tri boje zvuka će sada da krene nova sezona. I postavljaju pitanje, a gde su narodnjaci na RTS-u? Zbog toga kreće i emisija narodne muzike koja se zove Ide Mile. Ići će radnim danom. Što se smete? Sviđa nam se naziv emisije. Sad ja moram, evo meni već viču iz režije, pošto idemo živo, da moram da ubrzam. Pa da, kad je RTS, kad treba RTS da se pohvali, mi ubrzajmo. Ti me razumeš kao koleginica, kratko samo, onako, kao naziv tvoje emisije. Znaju te po emisiji, da, možda ne. Olja u novoj sezoni Kovačević, u emisiji da, možda ili ne. Krenuli smo četvrtkom u 21. Hvala. Dobro. Majo, dobrodošli u emisiju još jednom i hvala vam što ste doneli u stvari i Kairo, što ćemo uskoro vidjeti i Indiju. Vi ste članovi internacionalnog udruženja karnevalskih gradova i 29. avgusta bili ste domaćin, je li tako, Požarevac kao domaćin? Tako, grad Požarevac je bio domaćin. U stvari održan je 7. međunarodni požarevački karneval, znači 7 godina smo već članovi te Evropske federacije, ali i pored toga moj baletski studio, odnosno moja deca, dosta putuju svuda po svetu, po Evropi, što po karnevalima, što po festivalima, takmičenjima, predstavljamo našu dragu Srbiju i upravo iz svih tih zemalja pokušavamo da prenesemo tradiciju u plesu i pokažemo našoj dragoj publici kako to izgleda tamo gde mi putujemo. I evo večera ste mogli da vidite Egipat, sada ćete vidjeti Indiju. Inače imamo urađeno mnogo koreografija. Imali smo priliku kod nas i Japan i svašta nešto. Da li su dame spremne za Indiju? Naravno. Ajmo, devojke. Ajmo, donesite nam Indiju. Jai Ho!
नची कोई लोपे रात बिताई है अखियों की नींद मैंने फूकों से उड़ा दी गिन गिन तारे मैंने उंगली जलाई है राजा राजा जिंदे शामी आने के तले आजा jednom plesni studio Amadeus iz Požarevca. Misija Srbija na vezi ima misiju da povezuje Srbe širom sveta. Također prepoznajemo dobre projekte ponuda koje nude zapravo stranci. U prošloj emisiji su nam gosti bili učenici turističke škole u Beogradu i ugostiteljske i mi smo im preneli informaciju kao i svim drugim ugostiteljskim, turističkim i hotelijskim školama u Srbiji da postoji mogućnost da prakse sprovedu i u Južnoafričkoj republici. Đaci ugostiteljske, odnosno turističke škole su borave sada u Švedskoj i meni je zadovoljstvo da na vezi sada mislim da imamo gospođu Åsu Lagerlund iz specijalne škole u Švedskoj gde oni borave. Pozdrav iz Beograda. Javljam se iz trenutno hladne Švedske i mogu vam reći da smo se malo zagrejali kada su naši saradnici iz Srednje turističke škole Novi Beograd na čelu sa direktorom Dragutinom Miličićem došli prošle nedelje da nastavimo zajednički projekat koji je započet pre dve godine između naših škola, a na inicijativu naše direktorke stručne gimnazije Tatjane Miletić. Saradnja je započela u kosmopolitskom duhu, a cilj je multikulturalnost i upoznavanje kako srpske, tako i švedske kulture i običaja. Tema ove godine je humanitarni rad, između ostalog i za potrebe ljudi koji su napustili svoja ratom zahvaćena ognjišta. Nazvali smo projekat Sve Srb for Charity i mislimo da je ovo u skladu sa onim što se trenutno događa u svetu, a naročito u Evropi, i da naši učenici kao i mi odrasli možemo da nešto učinimo povodom toga. Nadamo se da zajedničkim snagama možemo da napravimo svet malo boljim. Iz Švedske vas pozdravlja Åsa Lagerlund. Pozdrav Srbiji. Hvala što ste bili sa Srbijom na vezi. Idemo dalje, predstavljamo još jednu umetnicu srpsko-aboriđanskog porekla. Naime, Vasilij Hadžimanov kao kompozitor potpisuje himnu Ujedinjenih nacija pod nazivom Reach Out. 24. oktobra na dan Ujedinjenih nacija himnu je otpevala Ursula Jović iz Australije, glumica, kabare, džez pevačica srpsko-aboriđanskog porekla. Prvi Ursulin dolazak u zemlju svog oca Srbije zabeležila je koleginica Mirjana Nikolić. Zajedno sa ocem Slobodanom, koji se na ove prostore vratio po prvi put nakon što je pre 42 godine emigrirao u Australiju, Ursula Jović uživala je u upoznavanju sa detaljima iz života i naučnim dostignućima Nikole Tesle. Ovo je vrhunac moje posete. Iako u mom odrastanju nije bilo mnogo srpskog uticaja, jedna od tema o kojima mi je otac govorio bio je upravo Tesla. I čim sam stigla u Srbiju, rečeno mi je, Tesla je broj jedan. Čitala je ova turneja u funkciji promocije naravno Nikole Tesle, njegovog nasledstva i značaja nauke i obrazovanja, a neposredan povod je jedan zajednički arheološki projekat u okolini Sremske Mitrovice koji Univerzitet iz Sidneja iz Novog Južnog Velsa zajednički otpočinje sa Beogradskim univerzitetom. Australijska ambasada je neposredno učestvovala u organizaciji tog projekta, a mi kao Tesla Forum i Ursula kao naš član eto, želimo da učestvujemo u toj ceremoniji i da budemo deo tog čitavog projekta. Prva poseta domovini svoga oca za Ursulu protiče ispunjena novim emocijama i saznanjima. Svoju aboriđansku stranu proživljava od detinjstva, a srpske korene tek upoznaje. Želim da znam više o Srbiji, posebno o istoriji, jer ne znam dovoljno. Ova poseta mi je donela neku vrstu olakšanja, jer sam uspela da otvorim sva vrata u svom životu. Nastup na uvodnom koncertu za ovogodišnji Beogradski džez festival za Ursulu predstavlja izuzetnu čast. I znam da je to veoma prestižno.
Znala sam da je ovo prestižan festival i da su mnogi fenomenalni izvođači ovde nastupali. I kad bolje razmislim, ovo je jedan od najdugovečnijih festivala u kontinuitetu. Bila sam i prilično nervozna, imala trem pred izlazak na scenu. Koncert je bio vrlo emotivan, a festival je fantastičan. Poseta Srbiji i porodici Jović trebalo bi da od sada za Ursulu i njenog oca budu sastavni deo godišnjeg plana. Ponovo dolaze sledeće godine, za Petrovdan, jer, kako kaže Ursula, rekli su joj da je tada najbolje vreme za ubiranje plodova prirode. Do tada obećava da će obogatiti svoj srpski rečnik. Pozdrav za Srbiji na vezi. Tata je nije učio srpske, ali svaki put kroz ovu emisiju podsjećamo, učite decu srpskom jeziku, kada dođe do emotivnih razmana emocija zapravo, bit će problema. Dakle, ako su mešoviti brakovi, jedan roditelj isključivo, jedan jezik, drugi, ovaj drugi maternji. Samo da se zahvalim Kancelariju Ujedinjenih nacija na ustupljenom materijalu za ovaj prilog i da vas upoznam sa državnim prvakinjama u odbojci sa ekipom Vizure. Molim aplauz još jedno. Dakle, ove dame su osvojile sve što se može osvojiti u ženskoj odbojci, dakle, od pionirske, juniorske, kadetske i evo seniorske ove selekcije. Posebno mi je zadovoljstvo što je trener Tanasković, bivši, dakle, odbojkaš koji nas je mnogo puta uveseljavao raznim poenima, trener ovog tima i sad da ne idem ja dalje sa vašim rezultatima, nego vi korak po korak. Pa, pre nego što kažem nešto o rezultatima, želim da kažem nešto o klubu. Znači, kada imate viziju, odnosno ozbiljan sistemski pristup, a naravno i svakodnevnu posvećenost od predsednika kluba pa do poslednjeg čoveka u klubu, onda naravno ne izostanu ovakvi rezultati. A sama činjenica da imate seniorski tim koji pravi ovakve rezultate, ovi pehari govore o svemu tome, naravno na taj način mi animiramo veliki broj mladih, odnosno devojčica, koji se javljaju u sve naše selekcije, a rekli ste da smo već unazad nekoliko godina jako uspešni u svim selekcijama od pionirskih, kadetskih, juniorskih, a naravno seniorski tim u proteklim godinama uzastopno osvaja i prvenstva i kup i naravno super kup. I drugi put ste sada u Ligi šampiona, tako? Tako je, sada smo drugi put u Ligi šampiona i ono što je jako bitno to je da ono što je mnogima možda neka trenutna slabost, ovom timu je u stvari glavna snaga, a to je mladost. I svuda gde se pojavimo, nailazimo stvarno na veliku podršku i ovaj tim izmamljuje velike aplauze mnogih i ono što je jako bitno za ove devojke, ja želim ovom prilikom da ih pohvalim, jer one to zaslužuju. One su jako brzo sazrele igrajući ovako elitnom takmičenju, a naravno to govore rezultati već u prvom kolu koji smo ostvarili i pobedili jednog evropskog šampiona Kana. Bravo, svaka čast još jednom. Ljilja je kapiten. Ono što hoću da pitam, a to je, saznajem da po nekim istraživanjima sportskim ne može više da se bude uspešan sportista ukoliko ne postoji elementarno obrazovanje koje naravno više ne podrazumava samo srednju školu, nego najmanje višu i dalje. Konkretno, vaterpolo i odbojka su negde, da se ne ogrešimo neke druge sportove, ali zaista sportovi gde se obrazovanje tretira ozbiljno. Kako je to u Vizuri i kako odbojci? Pa naravno, kada dođete jako mladi, sa 13-14 godina u novi klub i jednostavno morate da nastavite svoje obrazovanje. Jako je teško profesionalno se baviti i da kažem završavati školu, ali to sve devojke uspevaju. Kada imate 15 godina i kada igrate Ligu šampiona kao one, trenirate dva puta dnevno. Putujete svake nedelje u inostranstvo, nemate ni jedan slobodan dan. Nekako uspevati to da završite, jer pored toga što ste profesionalni sportista, morate da budete i obrazovan čovek. Sjajno je što je naš klub potpisao ugovor sa Unijom, Fakultet za sport, i što će devojke imati priliku i da nastave svoje obrazovanje kasnije. Naravno, svako bira svoju budućnost. Imamo i devojku koja, Aleksandra Stepanović, koja nije trenutno s nama. Ona studira FON, ili tako? Studira FON i sjajno joj ide. I znači imate prokodnosti na neke druge fakultete po želji? Naravno, naravno. I ja verujem da će svaka od ovih devojaka sutra kada završi svoju karijeru biti uspešna i obrazovana žena. Ja se nadam. Održite i to u odbojci. Zorane, kao predsednik kluba, molim vas kratko, samo ovu priču, evo Tanas ko me je naveo na to, vezano za aplauz. Gde ste to bili i kakav ste aplauz dobili? Pa ove mlade devojke zaslužuju stvarno
aplauze gde god se pojave. Nekoliko godina za redom igrali smo Ligu Evrope, a posljednje dve godine kao šampioni države imamo i privilegiju da pripadamo među 20 prošle godine, a ove među 24 najbolje ekipe u Evropi. Znači, ove godine se nalazimo u te grupi Lige šampiona, po drugi put idemo za Mondenski Kan, inače da kažem da je ekipa Kana dvostruki prvak Evrope. Ove godine idemo i za Cirih, a idemo i za jedan daleki grad u Rusiji, Jekaterinburg. Gospodine Zorane, koliko traje timeout u odbojci? U odbojci traje 40-50 sekundi. Ja moram da stanem, prošao je timeout. Molim aplauz, još jedan za vas. Ja sam rekao, čisto pomenuo ove gradove, svuda su aplauz. Da, ali meni moj trener iz režije viče, krati, žurimo. Šta ćete, to je tako kad je živa emisija. Hvala vam još jednom. Imate obavezu da nam se javite kada se vratite odande. Ja sada pozivam Tropical Band da mi se pridruži ovde. Ne da mikrofon, ne da mi još, pa ne da malo ćemo da pričamo. Dakle, 13 godina ste na sceni. Poslednja turneja je bila u regionu, odnosno u Sarajevskoj Skenderiji ste nastupali pred 10.000 ljudi. Bilo nam je jako lepo, Sarajevo je izvanredan grad, publika u Sarajevo je stvarno super, noć za pamćenje, pamtit ćemo jako dugo, nadam se i Sarajlije, tako da eto, možda se ponovo nekada vidimo u Sarajevo, time smo eto počeli koncertnu turneju Tropical Band, koja će se nastaviti tokom 2015. i 2016. godine. Mi vas slušamo po emisijama, slušamo vas po Srbiji uglavnom, gde nastupate u inostranstvu? Pa, eto, u narednih mesec dana bit ćemo i u Kopenhagenu, bit ćemo i u Dubaju, bit ćemo i u Lucernu, i u Cirihu, i u St. Galenu, svugde. Sve vas pozdravljamo, grlimo i volimo i vidimo se uskoro. Izvolim mikrofon, sačekaj me, molim te da odavim još sa mnom ovde emisiju. Dakle, hvala našim gostima, Oliveri Kovačević, glavnoj odgovornoj urednici zabavnog i sportskog programa. Borisu Miljkoviću, hvala na filmu koju će se gledati ovde, dakle, Fabrika šećera. Maja, što je došla iz Požarevca s devojkama i naravno našim šampionkama, srećno u Rusiji. Gledali ste emisiju Srbija na vezi. Ostanite sa Srbijom u vezi i ovoga puta smo dokazali da je to odličan trening za zdravu emotivnu kondiciju. Odloženo pogledajte na YouTube kanalu zvaničnog programa RTS. Ovo što sam sada rekla potvrđuje ponovo Tropical Band. Bilo gde da krenem ja, uvek se tebi vratim, željo jedina.
život samo ti.